Ljubica. Opa! Ju. Ne gledaj se. Aj me udaj. Kaži mi daj me udaj. Tataj me udaj. Kako sad ja da te udarim? Aj me udaj, molim te. Malo poguzi. Kuca pa to te boleti. Opa! Ništa će. Iso, šta ti to ručaš? Ti imaš nešto u ustima? Ništa će biti še. Ma da će doći. Samo se drži, Iso, drži. Kljuco. Mali kljuco, drž se. Opa. Vidiš kako je ovo napravljeno da ne mogu da se pomeraju ove, a ovdje se pomera. Ja, ko tu meni krivi mi se A da, to mora napraviti. Kupiti one šelne.